Poštovani gledalci, dobroveče. Moje ime je Tatjana Vidojević, a vi pratite emisiju Program za promene. Moja večerašnja gošća je Zorana Mihajlović Milanović, član predsjedništva Srpske napredne stranke. Dobroveče i dobrodošli u emisiju. Dobroveče, bolje vas našla. Sa nama su i omladinci, tačnije studenti u publici. Dobroveče i vama i vi ćete u toku emisije imati priliku i da postavljate gošći pitanja. Prvo pitanje je da li ste spremni za 16. april? Ne samo Srpska napredna stranka, ja bih rekla da je cijela Srbija veoma spremna za 16. april. Pripremamo se, miting je u 12 sati i mi ovom prilikom pozivamo sve građane Srbije da dođu na miting 16. i da konačno krenemo put promjena. Mi samo jednu stvar tražimo, da se raspišu vanredni parlamentarni izbori i da građani olovkom na papiru odluče kakvu vlast i kakvu vladu žele. Ja bih zamolila režiju. Vi ste, evo, kad kažete spremni, spremni ste i što se tiče scenografije. Ovdje se radi konkretno o jednoj pesmi. Ja bih zamolila režiju da pusti, zove se Buđenje i ovo je reperska pesma. Pa da čujemo. Nemamo vremena da čekamo, nećemo vaše rekonstrukcije, hoćemo izbore da kažemo, dosta je vaše korupcije. Srbija se probudila, to samo vlada nije videla, lopove čeka suđenje, došlo je vreme za buđenje. Srbija radi, novi put se gradi, svima nam je dobro, ali kobajagi. A sam svuda prošao, narod ima para, ali baba uhapšen, 1. april šala. Evo, čuli smo deo ove pesme Buđenje. Sa nama je... Sa nama je i Miloš Miljković, autor ove pesme. Dobroveče. Dobroveče, dobrodošao. Ti si opet ovu pesmu, je li tako? Ko ti je pomagao? Pomagali su mi prijatelji. Uglavnom, tu su članovi stranke koji su mi također pomogli oko produkcije. Se baviš muzikom? Bavim se muzikom od osnovne škole. Tako nešto. A reci mi, ono što je vrlo interesantno, smemo to da otkrijemo, ti si student elektrotehničkog fakulteta, jel? Da, tako je. Pa dobro, obično onaj ko studira elektrotehniku, to vuče onako, jel, na matematiku, na sve to što nekako je nezamislivo, da se poveže sa muzikom. Da, ali rap muzika je nešto što mi ispunjava od malih nogu, tako da to je to, tako je pesma nastala. A reci mi, tekst pesme je vrlo specifičan, on ovako nosi baš jako političku... Sliku o Srbiji i nezadovoljstvo, pre svega moje, a nadam se i svih građana koji žele promene. Će biti spota? Spot, da, možete očekivati uskoro, pripreme su u toku. Dobro, dakle 16. hvala ti. Dakle, 16. aprila, ukoliko do mitinga dođe, uslov je da ne dođe, je li tako? Do mitinga će svakako doći. Da li će taj miting da bude pobednički miting? Mislila sam ako pristanu na raspisivanje izbora. Kako god, mi ćemo svakako organizovati okupljanje građana i mi ćemo imati miting. Dakle, mi smo ga zakazali 16. Ja još jedan puta pozivam sve građane Srbije. Mi se također nadamo da će vlast da ima bar toliko morala da će svakako raspisati vanredne izbore do kraja ove godine. To je nekako prirodno bilo. Ukoliko se to čak i ne bude desilo, naravno mi ćemo na mitingu biti i ostati dokle god ne dobijemo samo jednu stvar, raspisivanje vanrednih parlamentarnih izbora. Dakle, mi ništa drugo ne tražimo. 1,5 milion ljudi u Srbiji je bez posla, 700.000 gladnih je u Srbiji, svako četvrto dete ima 1 do 2 obroka. To su neke stvari o kojima je vlada morala da vodi računa, ali ne samo da vodi računa u posljednjih godinu dana, nego prosto to je rezultat posljednjih 10 godina ovakve vladavine. Stvari moraju da se promene jer mi zaista svaki dan gubimo. Znači svaki dan se mi zadužimo sa nekih dodatnih 5 miliona evra. Ovdje su studenti, dakle oni su na fakultetima, oni vrlo dobro znaju šta to znači. Mi smo u teškoj situaciji i mi moramo da menjamo stvari. Velika odgovornost pred nama. A da li se može očekivati sada predstavnici ove rekonstruisane vlade izlaze sa izjavama da će uložiti u taj socijalni program i danas smo čuli, odnosno pre nekoliko dana se čulo da će biti neke beneficije što se tiče kredita. Dakle,
tu se na neki način koncentrišu da pomognu građanima. Koliko je moguće da u tome uspeju ili mislite da je naravno svestan? Mi bi svi bili jako srećni i zadovoljni da za ovih 10 godina je uspelo sve ono od obećanja što smo čuli. Ako ništa drugo, ono bar da nemamo najnižu platu u regionu, a imamo nižu prosečnu platu nego Albanija, Bugarska, Makedonija, Republika Srpska, ili recimo da bar nemamo 300.000 ljudi koji je ostalo bez posla za poslednje 2 godine, to su takođe obećanja. Obećanja su bila da će biti novo zaposlenih 200.000 ljudi. Dakle, nažalost, njihova obećanja su nas dovelo do toga da je u Srbiju ušlo preko 70 milijardi dolara za poslednjih 10 godina i to je ogromna suma, a da mi za rezultat nemamo baš ništa. Prema tome, rekonstruisana vlada je ona stara, ista ona stara vlada, od tog posla nema ništa, vlada mora da se menja, ona je odavno pala. Dobro, a kad čujemo podatke da 44 čoveka, jel tako, ostaje na sat vremena, ostaje bez posla. I da imamo 400.000 nezaposlenih, da li mislite da ova vlada može da kompenzuje takve, da kažemo, sumorne podatke, odnosno drastične? Pa ne možete. Pre svega, nezaposlenih ima 1,5 milion danas u Srbiji i 700.000 gladnih. I to jeste ta strašna, realna slika. To nije ona slika koju mi slušamo na RTS-u, drugim televizijama. To je realna slika Srbije. I svaki građanin u ovoj zemlji vrlo dobro zna kad ujutru krene na posao i kad pogleda svoj novčanik šta u tom novčaniku ima. Kao što i studenti svaki dan razmišljaju o tome, a gde ću sutra da radim? Gde ću ja za godinu, dve, tri ili četiri kad završim fakultet da radim? Neko studira elektrotehniku, neko ekonomiju. Dakle, u ovoj zemlji mora da se nađe posao za takve ljude. Dakle, ova vlada to ne može da uradi. Da je mogla, ona bi to uradila. Nažalost, prodato je sve, ostao još Telekom i Elektroprivreda Srbije, mnoge fabrike su zatvorene, svaka četvrta privatizacija je poništena. Nije sad stvar samo što se poništi privatizacija, nego što te fabrike postanu nekonkurentne, što one više nikada ne mogu da se vrate na onaj put na kojem su bile. Ljudi su bez perspektive i bez nade. E, to je ono što mora prvo da se vrati. Srbiji treba bolje, odmah bolje. Ono što je odmah bolje, to je... Kad kažemo kako bi vi to, evo, emisija se zove Program za promene. Šta to znači? Da ste vi u stanju, znači da je Srpska napredna stranka u stanju da dovede investitore u ovu zemlju? Pa ne samo to, to je jedan veliki sistem. Vi stalno slušate svakog dana razne obećanje i vi stalno gledate kako će, ne znam, investicije ovde doći. No, investitora nema. Investitori Srbije beže. Beže iz samo jednog razloga. Korupcija je jako visoka. Oni moraju da se dogovore u četiri oka sa svakim ministrom. Dakle, da bi eventualno došli do neke investicije da bi ovde uložili. To naravno odugovlači vreme. To naravno znači da neće zaposliti onaj broj ljudi koji su obećali i da smo mi i dalje samo na slušanju. Srpska napredna stranka ima jasna... Ja se izvinjam, investitori znaju, recimo, šta se dešava u Kolubari? Pa ja verujem da se sve to veoma dobro zna. Činjenica da vi za rezultat za 10 godina nemate ni jedan jedini infrastrukturni objekat. Bilo da su to putevi, bilo da su to elektrane, bilo šta što bi mogli da kažemo da je rezultat ogromnih ulaganja koji su bili u ovoj zemlji, govore da su investitori veoma svesni bili nekih stvari i da mi zbog toga, znači, imamo situaciju da nemamo praktično na čemu da radimo. Dakle, Srpska napredna stranka ima vrlo jasne programske principe. To nije spisak lepih želja. Situacija je mnogo teža nego što je bila recimo 2000. godine. Tada su u Srbiju dolazile donacije, krediti, meki krediti. Bilo je lakše doći do svega toga. 10 godina je na neki način potrošeno, 70 milijardi je otišlo. Svima je jasno da su u ovoj zemlji mnogo više razvija sistemska korupcija i otvaraju se koje kakve SOS prodavnice i kazani umjesto da se otvaraju nove fabrike. Dakle, ne samo dovođenje novih investitora, ono što mi svakako možemo. Prva stvar jeste bespoštedna borba sa korupcijom. To je jedini način. Dakle, druga, i to je ono kad ja kažem Srbiji treba odmah bolje. Dakle, to je ta pravda koja ovdje mora da dođe. Ako bi plastično objasnili to građanima, naravno da znaju što je korupcija, jel tu leži novac? Ne samo da tu leži novac, tu odlazi. Kroz sistemsku korupciju novac odlazi. A taj sistemski krug, odnosno ta korupcija, izgleda vlada, ministarstva, javna preduzeća, određeni ljudi po političkim partijama i naravno ono što mi često slušamo i što je svima jasno, tajkuni koji stoje iza toga. Dakle, 4-5 vladalaca Srbije čine da mi danas imamo situaciju da od 70 milijardi evra nemamo ništa. Odnosno, imamo za rezultat 700.000 gladnih. Dobro, dakle, sprečiti korupciju. Ne samo sprečiti korupciju, dolazak investicija, promjena poreskog sistema i fiskalne politike. Tačno se zna kako se to radi i pokretanje onoga što jedino još može da pokrene ovu zemlju, a to je svakako energetika i poljoprivreda. Evo, sad ćemo, doći ćemo i do energetike, pošto ste vi i u stručnom savjetu za energetiku i zapravo vrlo ste stručni po tom pitanju, ali evo, ja bih sada najavila jedan prilog koji bi mogli zajedno da pogledamo
pa mislim da je ovako vež za vašu struku. Da. Dakle, konstatovali smo, odnosno rekli ste da se teško živi, to nekako svi znamo, ali tako složit će se i studenti. Obišli smo jednu porodicu koja živi u Beogradu na opštini Čukarica. To je Makiš i nećete verovati, nemaju ni struju ni vodu.